U ovom videu ću da vam pokažem kako se pravi karot cake ili torta od šargarepe i šta vam je sve potrebno. Vrlo se lako priprema i brzo, ali to je najukusniji kolač koji ja ovdje jedem u Velikoj Britaniji, što mogu da kažem da sam ovdje prvi put u životu jela. Znači, evo sada ću da vam kažem kako se priprema i masa koju ću da vam dam je za dve kore. Međutim, ja ću da pravim jednu koru pa ću da isečem na pola, a te dve kore također se seku na pola. Ja, znači, pravim pola mase. I recept će da imate ispod videa, stavit ću vam sve. Znači, potrebno vam je 420 grama brašna. Ja imam ovdje 210 grama brašna. Potrebno 480 grama šećera. Evo, izmerila sam šećer. I šećer ću da ostavim ovdje, jer nam treba kasnije da umutimo. 250 grama mlevenog oraha. 2,5 kaščice cimeta. Baking soda, znači soda bikarbona, nije prašak za pecivo, nego soda bikarbona ide u ovaj. Ali ovaj, vidite, za kolač. Baking soda. 6 komada jaja, 450 mililitra ulja. Ja sam evo sve to spremila ovdje i odvojila jer je moja masa pola, kao što sam rekla. 375 grama očišćene i ovako izrendane šargarepe. Evo sada ću odmah da spojim sve mase. Ovdje ću da stavim, ovdje u brašno ću da stavim prašak za pecivo, sada ide. Znači, 1,5 kaščica sode bikarbone, 1,5 kaščica praška za pecivo. To stavljamo u brašno. Soli, znači samo malo soli. 2,5 kaščice cimeta. Ja ću da stavim 1,5 kaščicu cimeta. Evo. Evo, to ću ovako da promešam. Ove suve materije. Evo, znači, suve materije smo pomešali i sada sam ih sklonila. Uzit ćemo drugu činiju u kojoj ću da razbijemo 3 komada jaja. Cela ovako. I njih ćemo da umutimo. Evo, jaja smo umutili ovako. I sada ću tu da dodam šećer. Dodat ću šećer koji sam izmerila. Evo, sada kada sam ovako umutila, vidite, šećer i jaja. Sada ću tu da dodam ulje. I to ću malo da promješam samo ovako. Onda ću u ovu masu da dodam ove suve brašno i ovo sve što smo ovdje stavili. Dodat ću i orahe mlevene. I to ćemo blago da promješamo. To je predivan, predivan kolač ili torta. I sada ću da dodam šargarepu. Ovako narendanu šargarepu. I to se sve tako promeša. Lijepo. Da se sjedini. I sada kada sam ovako ovo sjedinila sve, u ovaj pleh koji sam pripremila, premazala, stavila papir, sada ću da stavim lijepo ovdje. I evo, ovako stavljam sada u rernu da se peče na 175 stepeni oko 25 do 30 minuta. I sada dok se naša torta, naš kolač peče, umutit ću margarin. Dodat ću ove Philadelphia krem, cheese, vidite Philadelphia, mislim on je najbolji. Sve mere imat ćete ispod videa. Evo ovako.
treba tačno za cijelu meru, za dve kore, treba 170 grama margarina i 270 grama sira, sir krema, i treba nam 900 grama šećera u prahu, ja sam izmerila pola, samo ću sada ovo da nastavim da mutim dalje, pa ću dodavati šećer polako, vidjet ćete kako će to biti divan beli krem. Sada ću dodati polako, ovdje ja imam 400 grama šećera u prahu, za cijelu masu znači treba 900, ja ću 450 da stavim. Polako da umutim ovo i polako ću da dodajem šećer. I evo krem sam umutila, stavit ću ga malo u frižider i kada je kolač gotov izvadit ću iz redne, malo da se ohladi kolač, iseći ću na pola i premazat ću, vidjet ćete kako izgleda.